Dobar dan. Dobar dan, Hristos se rodi. Vaistinu se rodi, srećan praznik svima. Hvala lepo, srećan praznik. Reci mi, ja sam video malo pre na televiziji, Kragujevac ovo radi i još neki gradovi. Ovo može bude dobra tradicija, odlična poruka. Tako je, povučeni primjerima iz ostalih gradova, pokušavamo da iskoristimo ovaj jedan jedini dan u godini kad smo svi zajedno, svi gledamo da ispraznujemo, da budemo u našem gradu, da se družimo, da organizujemo neku humanitarnu organizaciju, da pomognemo nekome kome je najpotrebnije i da damo primjer svima, kogod može da učestvuje, da nam se pridruži i da svoj deo na ovaj veliki Kragujevčani to zovu defile gradom. Defile gradom, da. Tako i mi zovemo ovo. Kakav je put, gde ćete ići? Idemo obilaznicom do Poljske Ržane i onda ćemo glavnim putem da prođemo kroz grad, da nas vide naši građani, vraćamo se na isto mesto i onda krećemo da slavimo ovaj praznik. Božić je danas, verujem da je vaša poruka u božićnom duhu. Tako je. Evo da pošaljemo poruku. Koliko vas ima ukupno? Ja nisam dao da ovako izuzetno kvalitetne, lepe kamione pirotima. Trudimo se da nam vozni parkovi budu kako treba. Okupali ste ih, sredili? Sve je sređeno, da. Koliko ovde ima kamiona? 30-ak je prijavljeno za ovu prvu organizaciju. Ja mislim da ima više. Možemo mi to bolje. Vi šaljate, pretpostavljam, poruku koja ima svoje vrednosti, da se ljudi poštuju, da se vole, da taj vaš prolazak kroz grad u stvari zove na jedinstvo. Živimo u nekom vremenu kada smo sve nekako podvojeni. Pa na jedinstvo, na druženje, na uzajemno poštovanje, na ono šta u suštini i znači taj naš hrišćanski praznik Božić, najveći, tako da... Ali imate vi neko udruženje? Nemamo nikakvo udruženje, samo smo kolege, prijatelji, drugovi na drumu. Koje će da brani vaše interese da jednostavno vas štiti u nekim situacijama? A imate li, ajde da ne govorimo o problemima, pretpostavljam da ima nečega što ponekad vas i nasekira malo. Sekiraju nas samo gužve na granicama, ostalo, sa ostalim stvarima se nosimo kako treba. U ovom slučaju ne važi ona pesma šoferska je Tuga pregolema. Tuga pregolema, to kad smo sami, kad smo u društvu, veseli smo. Bravo. I pozitivni. Ajde sa srećom, kad krećete? Krećemo za 15 minuta odavde. Snimajte nas, pratite nas. Ok, važi.